Внимание! Говорит и показывает Москва. Слушайте и смотрите Красную площадь. Во знаменование 70-й годовщины Победы в Великой Отечественной войне 1941-1945 годов. Kao i svake godine, praznik ćemo između ostalog obeležiti i direktnim prenosom parade pobede iz Moskve sa Crvenog trga. Parada će početi za nekoliko sekundi u 10 sati po moskovskom vremenu. Njome se obeležava jubilej 70 godina od dana kada je posle Drugog svetskog rata nacistička Nemačka potpisala kapitulaciju. Zvona sa Sahat kule na istočnoj kapiji Kremlja označavaju 10 sati i početak parade. Na početku malo o istoriji parade, da bi kasnije mogli da govorimo manje, a prepustimo se atmosferi sa Crvenog trga. Prva parada je održana neposredno posle nemačke kapitulacije, odnosno nekih mesec dana kasnije, i na njoj je učestvovalo čak 40.000 sovjetskih vojnika Crvene armije i 1850 vojnih vozila i drugog naoružanja. Parad pod gospodarstveni flag Российской Федерации и знамя победы. Смирно! Команда мирно построена единицама. Накра! I kao i svake godine, prva se na Crvenom trgu pojavljuje zastava pobede, zastava Sovjetskog saveza posvećena pobedi u Drugom svetskom ratu, iza koje gardisti zastavnog kremaljskog puka pronose i rusku državnu zastavu. Pod muziku pesni kompozitora Aleksandrova «Священная война» на Красную площадь вносятся два символа России – легендарное знамя Победы и государственный флаг Российской Федерации. Знаменная группа военнослужащих... Ово је иначе једна од најпознатијих корачница у Советском Савезу, односно у Русији, проходит вдоль строя композитора Александрова и Свети Рад. С ветеранами и почетными гостями. И како је то било и тог кишног јуна, 24. јуна 1945. године, тако ће и ове године бити устројена парада, тако да главно командујући армијом, у том случају маршал Георгий Жукова, сада министар одбране Сергеј Шојгу, prima paradu od jednog od glavnokomandujućih ruskim snagama ove godine. To će biti general pukovnik Oleg Saljukov, komandant kopnenih snaga Rusije. Ova parada bi trebalo da bude jedna od najvećih u istoriji Rusije. Učestvovat će 15.000 ruskih, 1.300 stranih vojnika i više od 185 komada borbene tehnike. U 1942. godu znamena polkov i divizij alicetvorjali stojkost soldat, ставших на защиту Ленинграда и Сталинграда, Новороссийска и Воронежа, Северного Кавказа. Током ове параде председник Руске Федерације Владимир Путин ће одржати 12-ти овакав говор. Дакле, он је до сад поздравио већ 11 оваких парада и обратио се грађанима. Од 1945. парада се одржава сваке године. Njen obim, njen izgled zavisi od geopolitičkih, trenutnih političkih uslova, tako da je u nekim godinama parada bila impozantna, dok je negde 90-ih godina ona
gotovo zamrla. Bilo je parada kada su se Crvenim trgom samo vozili ratni veterani i nekoliko jedinica vojske bez čak i ličnog naoružanja. Međutim, pre 10 godina, kada je obeležavana 60. godišnjica pobede, organizovana je veoma impresivna parada i od te godine svake godine ona prikazuje najnovije naoružanje Ruske Federacije i tako će biti i ovoga puta. Этот штурмовой флаг является знаменем победы и трепетно передается из рук фронтовиков сыновьям, внукам и правнукам, наследникам славных побед. На ovoj paradi učestvovat će najviše stranih vojnika u istoriji. Za nas je ona naravno značajna zato što se prvi put pojavljuje i jedinica iz Srbije, 75 vojnika, među kojima i dve žene, proći će tih 280 metara Crvenim trgom. Oni su iz gardijske brigade naše vojske, a osim tih 75 gardista, u Rusiju je otišao i po jedan pripadnik kopnene vojske, ratnog vazduhoplovstva, protivvazdušne odbrane i komande za obuku. Evo sad vidimo ministra odbrane Ruske Federacije, Sergeja Šojgua, koji na dobro poznatom vozilu ZIL ulazi sa Manežnog trga kroz kapiju na Istorijskom muzeju. A komandant kopnene vojske dolazi, vrši smotru i onda će paradu predati ministru odbrane. Командует парадом главнокомандующий сухопутными войсками генерал-полковник Олег Салюков. Osim, dakle, naše vojske od stranih trupa na paradi će učestvati jedinice kopnene vojske iz Azerbejdžana, Jermenije, jedinica specijalnih snaga Belorusije, vojska Moskovskog garnizona, vojni institut iz Kazahstana, 70-й годовщины победы в Великой Отечественной войне построены командующий парадом генерал-полковник Салюков. Dakle, još i vojnici iz Kirgistana, Tadžikistana, grenadiri iz Indije, mongolske jedinice, dakle naši gardisti, specijalni garnizon iz Pekinga, kineska vojska. A sada ćemo čuti kako će ministar odbrane pozdraviti vojnike, a oni mu tradicionalno odgovoriti sa tri gromoglasna ura. General armije Sergej Šojgu napravljajca для приветствия военнослужащих сухопутных войск. Здравствуйте, товарищи! Здравия желаю, товарищ министр! Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне! Ура! За прошедший год повысилась интенсивность подготовки сухопутных войск. В ходе учений и внезапных проверок боеготовности верховным главнокомандующим подразделения и воинские части сухопутных войск. Ove godine glavno pitanje je bilo ko će i od savezničkih predstavnika prisustvovati vojnoj paradi na Crvenom trgu, jer zbog događaja na Krimu i Ukrajini jedan deo zapadnih lidera odlučio je da ne prisustvuje vojnoj paradi. Oni koji su potvrdili da će doći su predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, koji je otputovao, nalazi se na svečanoj
tribini na Crvenom trgu, zatim predsjednik Vijetnama Truong Thanh San, predsjednik Kine Xi Jinping, predsjednik prezidijuma Vrhovne Narodne skupštine Severne Koreje Kim Jong-nam. Bilo je najavljeno da će doći i predsjednik Severne Koreje Kim Jong-un, ali on je odustao u posljednjem trenutku. Dakle, tu je i predsjednik Kazahstana Nursultan Nazarbajev, predsjednik Indije Pranjab Mukherjee, predsjednik Venezuele Nicolas Maduro i predsjednik Egipta general Abdel Fattah al-Sisi. Sve ukupno 27 svjetskih lidera će se pojaviti na Crvenom trgu ove godine, uključujući i predsjednike UNESCO-a, Agencije Ujedinjenih nacija za kulturno nasljeđe i Saveta Evrope. Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Министр обороны приветствовал парадный строй военнослужащих воздушно-десантных. Од учешћа на паради уздржали су се Австралија, Белгија, Бугарска, Велика Британија, Грузија, Израел, Канада, наравно бивше Советске Републике, sa Baltičkog mora, Litvanija, Letonija, Estonija, Luksemburg, Moldavija, Holandija, Norveška, Poljska. Поздравляю вас с 70-й годовщиной победы в Великой Отечественной войне. На параде нису ни високи представници Украине, Сједињених Држава, Финске, Хрватске, Црне Горе, Чешке Републике, Шведске i Japana. Neke zemlje će ipak biti prisutne, ali ne na samom trgu ili ne na najvišem nivou. Dakle, češki predsjednik Miloš Zeman jeste došao u Moskvu, ali neće prisustvovati paradi. A nemačka kancelarka Angela Merkel će doći sutra u rusku prestonicu gde će položiti venac na grob neznanog junaka. Годовщиной победы в Великой Отечественной войне. Министр обороны приветствовал парадные расчеты ракетных войск стратегического назначения. У име Француске прослави 70-годишнице победе присуствује министар спољних послова Лоран Фабиус. Словачку представља премијер Роберт Фицо. Dakle, ministar odbrane Sergej Šojgu završio je smotru jedinica i krenuo je prema centralnoj tribini na Lenjinovom mauzoleju da raportira vrhovnom komandantu oružanih snaga Ruske Federacije i predsjedniku Federacije Vladimiru Vladimiroviću Putinu. Вооруженными силами Российской Федерации. Войска Московского гарнизона к параду во знаменование 70-й годовщины победы в Великой Отечественной войне готовы. Министр обороны генерал армии Шойгу. Вольно! Дакле. Raportirano je da su jedinice postrojene u čast proslave 70. godišnjice pobjede nad fašizmom spremne za paradu. Уважаемые граждане России. Poštovani građani Rusije. Dragi veterani. Уважаемые гости. Poštovani gosti. Товарищи солдаты и матросы, другови, војници и морнари,
подофицири и официри, товарищи офицеры, другови официри, генерали и адмирали. Поздравляю вас. Čestitam vam 70. godišnjicu pobede u velikom otadžbinskom ratu. Danas, kada obeležavamo taj sveti jubilarni datum, mi ponovo vidimo svu grandioznost pobede nad nacizmom. Ponosimo se što su upravo naši očevi i dedovi uspeli da slomiju i unište tu tamnu silu. Hitlerova avantura postala je užasna lekcija za čitavu svetsku zajednicu. Tada, 30. godina prošlog veka, prosvećena Evropa nije odmah uvidela kakva je smrtonosna opasnost ideologija nacizma. I danas, posle 70 godina, istorija ponovo apeluje na naš razum. Ne smemo da zaboravimo da ideja rasne isključivosti i netrpeljivosti je dovela do najkrvavijeg rata. U njega je bilo uvučeno gotovo 80% stanovništva planete. Okupirane su mnoge države Evrope. Sovjetski savez je na sebe primio najžešće udare neprijatelja. Ovde su poslate izabrane jedinice nacista. Usredsređena je sva njihova vojna moć. Ovde su se odvijale po broju vojnika i tehnike, odvijale najveće bitke u Drugom svetskom ratu. I zato je upravo Crvena armija posle žestokog juriša na Berlin udarila tačku na rat sa Hitlerovom Nemačkom. Rusija je mnogonacionalni narod. Svi su snosili velike terete i svi zajedno su izvršili besmrtni podvig zaštite otadžbine. Odredili su ishod Drugog svetskog rata. Oslobodili su od nacista narode Evrope. I gde god da danas žive veterani Drugog svetskog rata, oni treba da znaju da ovde u Rusiji mi visoko cenimo njihov stoicizam, njihovu hrabrost i bratstvo. Dragi prijatelji, velika pobeda uvek će ostati herojski vrhunac istorije naše zemlje, ali mi se sećamo i naših saveznika iz anti-Hitlerove koalicije, zahvaljujući narodima Velike Britanije, Francuske, Sjedinjenih Američkih Država, zahvaljujemo im za njihov ulog u pobedu. Zahvaljujući antifašistima raznih zemalja koji su samopožrtvovano se borili u partizanskim odredima, pa i u samoj Nemačkoj. Sećamo se istorijskog susreta saveznika na Elbi i tog jedinstva koje je postalo naše opšte nasleđe. Primer ujedinjenja naroda radi mira i stabilnosti. Upravo te vrednosti su postavile temelje posleratnog svetskog ustrojstva. Stvorena je organizacija Ujedinjenih nacija, formiran sistem savremenog međunarodnog prava. Ti instituti su pokazali svoju efektivnost u rešavanju sporova i konflikata, ali u poslednjih 10 godina osnovni principi međunarodnog nesaradnje se sve više ignorišu. Oni principi koje je čovečanstvo stvorilo posle globalnih ispita rata. Mi vidimo kako se događaju silom nametnuta rešenja blokova i sve to ometa svetski razvoj. Naš zadatak je da stvorimo i održimo sistem jednakosti svih naroda, mogućnosti da se spreče svetske pretnje na globalnom neblokovskom osnovu. Samo tada mi ćemo obezbediti mir i spokojstvo na planeti. Dragi prijatelji, mi danas čestitamo svim našim inostranim gostima i izražavamo priznanje predstavnicima zemalja koji su se borili protiv
fašizma i hitlerovskim militarizmom. Zajedno sa ruskim vojnicima Crvenim trgom proći će paradne jedinice još 10 zemalja. To su predstavnici Azerbejdžana, Jermenije, Belorusije, Kirgizije, Kazahstana, Tadžikistana. Njihovi dedovi i pradedovi su rame uz rame i na frontu i u zatišju stajali sa nama. Tu su i predstavnici Kine, koja je kao i Sovjetski savez mnogo miliona ljudi izgubila tokom Drugog svjetskog rata. Njihovom zemljom je prolazio glavni front borbe sa militarizmom Azije. Sa nama su se borili i vojnici iz Indije. Hrabro, herojsko protivljenje fašizmu pokazali su i Srbi. Mnogi unuci i praunuci vojnog pokoljenja su sa nama. Dan pobede je naš zajednički praznik, jer je veliki otadžbinski rad bio boj u kojem su naši očevi i dedovi preživjeli velika stradanja, odricanja. Borili su se do ivice ljudskih snaga. Borili su se ne štedeći svoj život. Pokazali su šta je blagorodnost i nepokolebljivi patriotizam. Mi se klanjamo pred svima ko se borio za svaku ulicu, svaku kuću, za one koji su poginuli za bitkama pod Moskvom i Staljingradom, na Kursku i na Dnjepru, za one koji su umrli od gladi u nepokorenom Leningradu, za one koji su skončali u logorima pod okupacijom. Mi im se klanjamo kao sinovi, kao našim sinovima, muževima, ženama, braćama, sestrama, rođacima, prijateljima. Sećamo se svih koji se nisu vratili iz rata, svih koji već nisu sa nama. Objavljujem minut ćutanja. Dragi naši veterani, vi ste glavni heroji velikog dana pobede. Vaš podvig predodredio je mirnu i dostojanstvenu ni život za mnoga pokoljenja. Dao je mogućnost da se smelo ide napred. Danas vaša deca, unuci i praunuci samouvereno održavaju vaše dostignuće. Oni predano rade za budućnost svoje zemlje, odgovaraju na teške izazove, garantuju uspešan razvoj moći i procvata naše otadžbine, naše Rusije. Slava narodu pobedniku! Čestitam vam praznik, dan velike pobede! Ura! Thank you.
Čuli smo himnu Ruske federacije. Sada će se jedinice postrojene na trgu povući da bi posle toga promarširale trgom. A po tradiciji parada će biti danas održana i u 26 drugih ruskih velikih gradova, uključujući i Sevastopol, Kerč na Krimskom poluostrvu. A u čitavom svetu vojne ili građanske parade bit će održane u 50 raznih gradova. Velike vojne parade održavaju se tradicionalno u Minsku, u Belorusiji, zatim u Kijevu, u Ukrajini, u Astani, u Kazahstanu, u Biškeku, u Kirgiziji i u Jerevanu, u Jermeniji. Торжественное шествие войск возглавляет командующий военным парадом генерал-полковник Олег Солюков. По традиции все военные парады на Красной площади открывают барабанщики Московского военного Московске военной музыческой академии всякой године отварају параду. I za njih komandant parade, komandant kopnenih snaga Ruske federacije, general-pukovnik Oleg Saljukov, predvodi jedinice. Na današnjoj paradi učestvovaće i više od 140 borbenih aviona i helikoptera. Ne računajući probu, prvi put će biti prikazani borbeni avioni četvrte plus plus generacije, takozvane Suhoj 30, Suhoj 35, kao i modernizovani jurišni helikopter Mi-35M i školski Ansat-U. Po Crvenom trgu sada prolaze istorijske zastave frontova Crvene armije, 10 frontova, koji su postojali u završnoj etapi Velikog otadžbinskog rata. A zatim zastavna četa pronosi 45 zastava. Najproslavljenijih vojnih jedinica iz Drugog svetskog rata. Jedna od najpoznatijih epizoda iz prve parade na Crvenom trgu 1945. godine bila je i to što su iz ovog istog zastavnog puka vojnici na Crveni trg doneli i zastave nacističkih jedinica nemačkih koje su zarobljene tokom rata, uključujući i standard samog Adolfa Hitlera koje su onda bacili pod noge Josipu Visarionoviću Staljinu u podnožje Leninovog mauzoleja. Jedinice koje sada prolaze su u istorijskim uniformama crvenoarmejaca, a za njima i mornaričke jedinice. I za njih su vojnici iz inženjerije koji nose inženjerijske uniforme iz Drugog svetskog rata. Oni su bili zaduženi između ostalog i za deminiranje gradova svugde po Evropi gde su ih oslobađali. A ovo su vojnici u uniformama
partizanskih jedinica iz Drugog svjetskog rata. Prvi put posle 45. godine jedna kozačka jedinica prolazi Crvenim trgom. Ovo su kubanjski kozaci. Ovo je počasna garda iz komandanture Moskovskog Kremlja, dakle to je Federalna služba bezbednosti Ruske Federacije i to njihova konjička jedinica, dakle to je lična zaštita predsjednika Ruske Federacije i Kremlja. Također su u uniformama iz Drugog svjetskog rata. Красной площади проходит парадный расчет вооруженных сил Азербайджанской республики. Ovo je sada azerbejdžanska jedinica. I maše im predsjednik Azerbejdžana Ilham Alijev sa suprugom. Отдельного полка охраны вооруженных сил Республики Армения. Следующая je vojna jedinica Republike Jermenije. Мимо трибун проходит парадный расчет 5-й отдельной бригады специального назначения вооруженных сил Республики. Пета posebna brigada, jedinica specijalne namene beloruske armije. По Красной площади торжественным маршем проходят курсанты военного института сухопутных войск. Vojni institut kopnene vojske oružanih snaga Republike Kazahstan. Vidimo sada Nursultana Nazarbajeva, predsjednika Kazahstana. Za njima nacionalna garda Kirgizije, Kirgijske republike. По Красной площади проходят военнослужащие военного института Министерства обороны Республики Таджикистан. Таджикистанска jedinica ulazi na Crveni trg. На Красной площади армия Индии представлена одним из старейших. Армию Индии представлен jedan od najstarijih pukova, grenadiri. Oni prolaze uz zvuke Katjuše. Перед трибуной проходит подразделение полка государственного почетного караула вооруженных сил Монголии. Командует парадным Монгольская расчетом единица. Полковник Ловын Бакбол. По Красной площади торжественным маршем. А за монголима, эво и наши войски. Во главе парадного расчета командир гвардейского батальона подполковник Владимир Букаевич. Председник Республики Томислав Николич поздравля нашу гвардейскую единицу. Мимо трибун проходит торжественным маршем подразделение почетного караула за нашим войском вооруженных сил, представляющие сухопутные войска, военно-морские. Prolaze predstavnici tri roda vojske Narodno-oslobodilačke armije Narodne republike Kine. Naša jedinica jedina je do sada, a verovatno i u celoj paradi koja drugačije gazi strojevi korak. Prohodi rota Moskovskog Suvorovskog vojnog učilišća.
Суворовска војна академија, дакле, гости су прошли, сада почиње руска армија. Традиционално на почетку руске војне академије и високе војне школе. Суворовска академија, а затим Суворовска војна школа, основана 1935. године. Воспитанницы кадетской школы-интерната Московского пансиона государственных воспитанниц. А ово су кадеткиње Војно-воспитанног института. Парадный расчет Нахимовского военно-морского училища. Нахимовский офицеры, морскую... Висока војна школа Морнарице. Возглавляет парадный расчет начальник училища контр-адмирал Алексей Суров. В парадном строю воспитанники Кронштадтского Нахимовцы морского кадетского курса Нахимовцы последний путь появили на параде 1985 године. Военно-морского флота командует парадным расчетом начальник корпуса за ними найвеча Николай Довбешко. Морнаричка продолжают парадное шествие академия. Воспитанники Аксайского Данила Ефремова казачьего кадетского корпуса. В основе воспитания многовековые казачьи традиции и любовь к отечеству. Парадным расчетом командует начальник корпуса полковник Василий Донцов. На Красной площади сводный полк сухопутных войск вооруженных Копнена сил войска открывает прохождение общего отвара Академия вооруженных сил Российской Федерации. Нихов део параде Академия Копнене войске. Генерал-лейтенант Олег Макаревич. Большинство прославленных маршалов и генералов Великой Отечественной обучались... Većina maršala i generala iz drugog svetskog rata na toj akademiji završila je svoju školu. Vojni univerzitet Ministarstva odbrane Ruske Federacije je sledeća jedinica. Taj vojni univerzitet je najveći centar za obuku kadrova vojno-humanitarnog smera. Vojna akademija materijalno-tehničkog obezbeđenja, nazvana po generalu armije Hruljovu. Oni ove godine obeležavaju 115. godišnjicu od osnivanja. To je ono što se naziva pozadinske jedinice. Sledeći je puk vazduhoplovnih snaga Rusije, oficiri i kadeti Vojno-vazdušne akademije Žukovskog i Gagarina iz Voronježa. Vojno-vazdušna akademija je glavni centar za obuku пилота, kao i zemaljskog osoblja. Учебно-материальная база, которая позволяет готовить специалистов по всем новейшим и перспективным образцам авиационной техники. На базе Академии первой в истории вооруженных сил создана научная рота, в которой проходят службу молодые представители авиационной науки.
Академия по праву гордится своими выпускниками, оставившими заметный след в освоении воздушного пространства и космоса. Более 1000 выпускников Академии имеют высокое звание Героев Советского Союза. Несколько новых комада техники и опреме се очекује на овој паради, а највише интересовање изазвао је тенк нове генерације Армата Т-14. Две јединице пешадије носиће и нови автомат Калашникова назван АК-74М. Производач Калашников тврди да ће бити та пушка 50% прецизнија у односу на старију верзију. Она је опремљена модерним оптоелектроничким и ласерским уређајима, лампама за ниску видљивост и пригушивачем и лансером граната од 40 мм. Питомци Балтичког војно-поморског института и Тихоокеанске војне академије су следећа два ешелона. На трг су сада ушли морнари из Севастополја, из Црноморске флоте. Ово су сада официри и кадети Црноморске високе војне школе Нахимова, названо по Нахимову. Капитан первого ранга Александр Гринки. Традиции прославлены. Черноморской школы подготовки кадров Отечественного военно-морского флота продолжены. В парадном строю морские пехотинцы 336-й отдельный 336-я гвардейская бригада Балтичке флоте поморске пешадије, значи маринци. Бригада берет от полка, сформированного в 1942 году в Сибири. Они воде традицију од пука који је основан 1942 године. В јубилејном параде ракетни војска стратегического следећи су официри и кадети војне академије Petra Velikog, jedna od najstarijih vojnih škola u zemlji. U njoj se sada obučavaju jedinice strateške raketne vojske. Dakle, momci koji će biti zaduženi za nuklearne bojeve glave Ruske federacije. Dakle, operateri recimo na raketama Topolj M, koje ćemo vidjeti kasnije tokom parade. В парадном строю по Красной площади проходит сводный полк войск воздушно-космической обороны. Vojno-kosmička odbrana Akademija Mažajskog predstavlja taj rod vojske. Ta akademija postoji već gotovo 300 godina, a od 60. godina prošlog veka namenjena je obuci oficira za vojno-kosmičke jedinice. Проведенные специалистами войск воздушно-космической обороны с космодрома Плесецк.
аппаратные расчеты Ярославского высшего военного училища противовоздушной обороны. Высокая военная школа противовоздушной обороны. Начальник училища генерал-майор Андрей Ильиных. В годы войны войска ПВО сбили более 8000 самолетов противника. Подразделения противовоздушной обороны, укомплектованные выпускниками училища, надежно прикрывают воздушное пространство страны. На Красной площади сводный полк воздушно-десантных войск право возглавить парадный расчет воздушно-десантных единица, дакле подобранцы. Ovo su kadeti Rjazanskog i Vojne akademije. Начальника училища генерал-майора Анатолия Концевого. За особые заслуги в деле подготовки офицерских кадров училище награждено орденом Суворова и двумя орденами боевого Красного Знамени. Lepo vreme nad Crvenim trgom, za to se pobrinulo nekoliko, ili tačnije 10 aviona Antonov i Iljušin, koji su poleteli iz baze Čkalovski, severno od Moskve, i raspršivali određene hemikalije po atmosferi kako bi se rasformirali oblaci. Samo taj poduhvat je koštao 6,7 miliona evra. Брусчатки чеканя шаг идут десантники 217-го гвардейского ордена Кутузова парашютно-десантного полка. Возглавляет парадный расчет гвардии полковник Евгений Танких. Военнослужащие полка экипированы в современный боевой комплект «Ратник», представляющий собой индивидуальный модульный комплекс современных средств защиты, связи, навигации и оружия. Проходит полк железнодорожных войск. В состав сводного полка за ними вошли железничка войска. То су специјалне единице, задужене за одржавање, одбрану и коришћење nekoliko stotina hiljada kilometara pruga širom Ruske Federacije. U vreme rata njihovi prethodnici su obezbeđivali stalnu dostavu tehnike i materijalnih sredstava za potrebe fronta. Brzo popravljali štetu koju je napravio neprijatelj bombardovanjem pruga. И в короткие сроки выполняет задачи любой сложности по строительству и ремонту железнодорожных. И danas su osposobljeni da u najkraćem mogućem roku obnove svaku železničku infrastrukturu u slučaju rata. На Красной площади сводный батальон войск. Sledeći je bataljon atomsko-biološko-hemijske odbrane. Načelnik vojenne akademije imeni maršala Timošenka, polkovnik Igor Kirill. U godi vojny 28 vojennoslužащих hemijskih vojsk stali herojima Sovjetskog Sajuza. Za vreme rata 28 pripadnika ove jedinice postali su heroji Sovjetskog Sajuza. Мозорской бригады. Prva mobilna Mozorska brigada. 1986 года. Je sledeća u stroju. Сделали все возможное, чтобы последствия Чернобыльской катастрофы. Oni su 1986. godine učestvovali, dakle ne ovi vojnici, nego iz njihove jedinice su učestvovali u otklanjanju posledica Černobilske katastrofe u Ukrajini. Sledeća je, dakle, unutrašnja vojska. To su vojne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova. Dakle, u Ruskoj Federaciji postoje jedinice, potpuno vojne strukture i vojne opreme koje raspolažu gotovo svim sredstvima
i naoružanjem kao i klasične vojne jedinice, ali su pod komandom Ministarstva unutrašnjih poslova. Namenjene su pre svega za dejstva unutar Ruske federacije. Iza njih jedinice Ministarstva za vanredne situacije Ruske federacije. Oni su dobro poznati i van granica Rusije, pa i u našoj zemlji, gde su u raznim situacijama od prošlogodišnjih poplava do požara pre nekoliko godina pomagali da se otklone posledice. Sastav Ministarstva za vanredne situacije u Rusiji veći od oružanih snaga mnogih zemalja. Более 80 лет выпускники учебного заведения несут службу по охране рубежей. Dugo godina njihov komandant, odnosno ministar za vanredne situacije, bio je Sergej Šojgu, koji je sada ministar odbrane, koji i komanduje ovom, odnosno komanduje ovom paradom. Право представлять войска Западного военного округа на главной площади страны принадлежит гвардейцам таманцам. Гвардисты таманцы, таманска четвёртая моторизованная пешадинская единица Александр Санчик представля западный военный округ. 34 воина таманца удостоены звания за время Другого Светского Рата. 34 таманца добили су звание Героя Советского Союза. 19 тысяч награждены орденами и медалями. Сегодня наследники прославленных героев достойно несут службу и овладевают новыми образцами вооружения и техники. Красной площади сводный парадный расчет. Следующая единица е Военно-технический университет Высшего военного института и Высокий военный институт за материальное обеспечение университета полковник Сергей Рихель. Из стен этих учебных заведений выходят специалисты, чьи знания и опыт широко используются в войсках при возведении уникальных объектов, эксплуатации автомобильной техники и организации тылового обеспечения. Завершают пешую часть парада кремлевские курсанты. Кремлевские курсанты прочно закрепилось за курсантами, odnosno кадеты, Московского высшего последний в этом дефилео. Командует парадным расчетом начальник училища генерал-майор Александр Новкин. Осенью 1941 года отдельный курсантский полк встал стеной на пути врага и не дал ему прорваться к Москве. Мужество, героизм и самоотверженность Нихова единица примила е добар део удара у битци за Москву у Другом светском рату. Военные музыканты освобождают Красную площадь. А сада се војна музика повлачи са Црвеног трга да би прошла војна техника. На сводный военный оркестр Московского гарнизона. Која већ улази на Црвени трг и прво што видимо јесте историјска техника, дакле у её составе техника Црвене армије из Другог светског rata. Prvo što mi se čini da vidim je tank 34, to je sovjetski srednji tank. Za njega se tvrdi da je izvojevao dobar deo pobede za Crvenu armiju. Kasnije, tokom rata, njegove tehničke karakteristike su prevaziđene, ali često se smatra glavnim oružjem Crvene armije u Drugom svetskom ratu. On je imao neverovatnu kombinaciju vatrene moći, mobilnosti i zaštite i izdržljivosti. Njegov top od 76,2 mm je bio mnogo jači od bilo kojeg drugog tenka u to vreme u Evropi pa i svetu, a imao je zaobljeni
oklop koji je vrlo teško bilo probiti, pa su i nemački oficiri, recimo čuveni von Kleist, rekao da je to najbolji tenk na svetu. Iza njega odmah ide Su-100. To je tenk koji je, odnosno to je lovac na tenkove takozvani. Ima top od čak 100 mm sa specijalnim antitenkovskim granatama. Проходит колонна универсальных бронированных автомобилей повышенной защищённости Тайфун. Следующие су Тайфуни, то је мултифункционални модуларни оклопљени оклопљено возило које омогућава велику заштиту своје посаде. Има посаду од 3 човека, а 16 људи може да превезе. Има оклоп од ламинатног стакла и композитних керамичко-челичних плоча. Може да издржи удар од 14,5 milimetara, recimo, topa i eksploziju 8 kg eksploziva odmah pored vozila. Sa njima idu transporteri BTR-82. Oni pripadaju marincima crnomorske flote. To su klasična starije generacije oklopna vozila, ali modifikovana. Prvi put su uvedena u oružane snage 86. godine. Korištena su u starijoj verziji u Sovjetskom ratu u Afganistanu. To je vozilo na 8 točkova. Боевых машин десанта нового поколения BMD-4N 106 гвардейских воздушных десантных. Парадный расчет возглавляет оклопно возило нове генерације. Возросшая огневая мощь и мобильность позволяет десантникам оставаться верными великому девизу «Ватрену мощь». Никто, кроме нас. На Красной площади zatim modernizovani desantni borbeni transporter Rakuška. Na njegovoj platformi, dakle na osnovi tog vozila, montira se nekoliko različitih verzija od sistema veze preko sistema PVO i tako dalje. Sledeći je najnoviji borbeni transporter na platformi Kurganjec. Kurganjec je, dakle, platforma teška 25 tona na kojoj se opet montiraju različite verzije. Na platformi Kurganjec je napravljena i borbeno oklopno vozilo najnovijeg pokoljenja. On polako zamenjuje BMP i BMD. On ima modularni oklop koji može da se poboljša za neke specifične pretnje kao što su kumulativne mine i tako dalje. Na njemu je automatizovani top od 30 mm. Teško oklopno borbeno vozilo pešadije Armata je sledeće. Ta Armata je, dakle, nešto što se najviše očekivalo na ovom ovoj paradi. Dakle, to je nova platforma, nova osnova za bilo oklopno vozilo, bilo tenk, bilo možda čak i samohodnu haubicu. Neki detalji se još uvek ne znaju, ali u ovoj varijanti BMD 4 ono je oklopno borbeno vozilo. Iza njega tenk T-90A koji može da uništava ciljeve na vrlo velikoj daljini, danju i noću. Tenkovi koji se odlikuju velikom pokretljivošću i velikom brzinom mogu da dostižu brzine i preko 80 km na sat, što je za jedan
tank prilična brzina iza tih tenkova. Dolazi novo pokoljenje ruskih tenkova. Tank Armata, dakle ista platforma koju proizvodi Ural Vagon Zavod, a onda je na tu platformu u ovoj verziji montiran tank koji će postati osnovni tank oružanih snaga Ruske Federacije. O tom tenku mnogo se pričalo, mnogi podaci se ne znaju. Zna se da je opremljen najsavremenijim sistemima ometanja raketa, ima aktivni oklop, ima specijalnu kapsulu u kojoj sede dva člana posade koja su zaštićena od eksplozija, eventualnih pogodaka. Ima automatizovani top koji može da nišani 4 mete u isto vreme, da se automatizovano puni i pokreće prema tim metama. Ima razne sisteme ometanja radara i raznih navođenih raketa. Kažem, iako se sve njegove karakteristike do kraja ne znaju, pa je čak i na probama ove parade nastupao sa pokrivenom kupolom. Artiljeriju sledeću predstavljaju samohodne haubice koalicija. I to je jedna novina. To je haubica od 152 mm. Prvi put se pojavila 1989. godine u ranijoj verziji. Ima istu osnovu kao tank T-80, ali ima dizel motor iz prethodne verzije tenka T-72. Može da ispaljuje razne vrste granata, zavisno od vrste granata. Domet mu je između 24,7 km pa čak do 36 km. Može da izbacuje granate sa hemijskim punjenjem, taktičke, nuklearne granate, granate za osvetljivanje terena itd. itd. Može da se lansira čak i laserski vođena raketa Krasnopolj. Iskander M je sledeći. Iskander M, to su rakete koje se u zapadnim vojskama obeležavaju sa SS-26. To je mobilni balistički raketni sistem srednjeg i kratkog dometa. Ima nekoliko konvencionalnih bojevih glava, uključujući i kasetnu municiju, zatim ima i poboljšane bojeve glave za probijanje tvrdih objekata kao što su bunkeri, piste i tako dalje. Ima i fragmentisane bojeve glave. Postoje čak i rakete koje se ispaljuju iz Iskandera, služe za ometanje radara. Može čak da ispaljuje i nuklearne bojeve glave. Zamenio je staru verziju Skuda. A na daljini od 500 km može da pogodi cilj sa greškom od 5 do 7 metara. Парадные расчеты возглавляет гвардии подполковник Олег Козлов. Ovo su raketni sistemi protivvazdušne odbrane Buk. Namenjeni za gađanje ciljeva koji lete na visinama između 60 metara i 25 km. На марше парадный расчет войск воздушно-космической обороны.
jedinice vojno-kosmičke odbrane prikazuju komplekse Panzer S. To je kombinovani sistem srednjeg i malog dometa. On je dalji razvoj sistema SA-19 i SAN-11. Spada u najnoviju tehnologiju, koristi najnovije radare i praćenje ciljeva. On bi trebalo da obezbedi, njegova glavna namena je da obezbedi vojne, industrijske i administrativne instalacije od napada iz vazduha. Zamenio je prethodnu verziju koja se zvala Tunguska, dakle to je kombinovani sistem koji ima topove i rakete. Iza njih na Crveni trg izlazi kompleks S-400 Triumf. Na zapadu ga zovu SA-21 Grauler. To je najnovija generacija sistema protivvazdušne odbrane. Centralni dizajnerski biro Almaz u Rusiji ga je dizajnirao i on predstavlja poboljšanje porodice raketa S-300. Trenutno se već nalazi u upotrebi u ruskim oružanim snagama, još nije nigde izvožen. On koristi različite vrste raketa da bi ostvario ceo dijapazon svojih namena. Može da ispaljuje ili rakete visokog dometa 48N6 ili izuzetno visokog dometa 40N6, a taj domet je preko 400 km, ima aktivni radar na samim raketama. Sljedeći je sistem JARS, koji je osnova mobilne grupe nuklearnih snaga Rusije. On je prvi put testiran 29. maja 2007. godine. Bio je tada tajni projekat i trebalo bi da bude veća, jača verzija Topolja M. Sam Topolj M nosi više od 10 nezavisno ciljanih raketa, dakle od kojih svaka gađa poseban cilj, a JARS bi trebalo da ima i više od toga. Primer radi, na prvom testu 2007. godine pogodio je metu koja je udaljena 5750 km. Bombarder Tupolje, vazdušna parada je počela, dakle sledeća, iza njih je grupa transportnih helikoptera Mi-26, to je ovaj veći helikopter napred, i Mi-8 iza njega. Mi-8 MTV-5 su iza njih pet lakih helikoptera ANSAT-U, koji su trenažni helikopteri za namenjeni vojnim akademijama. Udarno-transportni helikopteri Mi-35 su prvi put u zvonu iznad Crvenog trga. Za njima K-52 Aligator. U svojoj klasi ti helikopteri su najbolji u svetu, najbolje su oklopljeni, imaju ogromnu vatrenu moć. Berkuti, helikopterska grupa na helikopterima K-50. Helikopteri koji imaju dva rotora od kojih se svaki okreće u suprotnom pravcu, tako da im nije potreban ranjivi repni rotor. Opremljeni su raketama vazduh-zemlja protivoklopnim, dakle za protivtenkovsku borbu i borbu protiv bunkera i utvrđenih pozicija. U vazduhu je najveći avion Antonov Ruslan. Antonov je avion koji se proizvodi u stvari u Ukrajini.
ali sa mnogim ruskim komponentama. Za njim tri teška vojno-transportna aviona Il-76. Jedan od najmasovnijih aviona u najvećem broju korišćenih za transport velikih tereta, često i u humanitarnim i komercijalnim akcijama. Strateški bombarderi Tu-95MS su sledeći. To su starije verzije bombardera koji su namenjeni za strateško bombardovanje nuklearnim bojevim glavama. Dakle, strateška nuklearna avijacija, a onda i novija verzija, strateški bombarderi Tu-22M3 Tupoljev, dakle, sa promenljivom geometrijom krila. Za njima je grupa aviona koji imitiraju punjenje goriva u vazduhu, avion cisterna Tupoljev 95 iznad Moskve su sada dva Tupoljeva 160, strateški takođe bombarderi, supersonični, takođe namenjeni nošenju nuklearnih bojevih glava. Nad Krasnoj plošćadju letčiki vojenno-vazdušnih sil продемонстрирую до заправку в воздухе различных типов самолетов. Jedna imitacija punjenja goriva u vazduhu, bombarder Tu-160 se simulira punjenje goriva u vazduhu. Производится заправка пары бомбардировщиков Су-34. Suhoi 34, dva aviona Suhoi 34 takođe imitiraju punjenje goriva. Pod krilom zapravčika Il-78, para bombardirovčika Su-24. Avion koji je cisterna je Il-78, a Suhoi 24 dopunjava gorivo. Zapravljajuće istrebitelji perihvatčiki MiG-31. Dva MiG-31 takođe simuliraju punjenje goriva u vazduhu. A sada osmorka Suhoja Su-30 i Su-35, oni su osnova lovačke avijacije Rusije. Pet modernizovanih lovaca MiG-29 SMT. Osam lovaca bombardera Suhoi 34. Osam frontovskih bombardera Su-24M. Osam teških lovaca presretača MiG-31. Jurišni avioni Su-25SM.
borbenom poredku, taktičko aviaciono krilo, bombarderi Su-34, lovci Su-27. I migovi koji izbacuju infracrvene mance. Ovo je pilotska grupa ruski vitezovi, a za njima i striži Su-27 i 4 MiG-29 u te dve akrogrupe. Летчики военно-воздушных сил России поздравляют всех ветеранов с 70-й годовщиной Великой Победы. Авиони, кои су формирали броеве 70-70. Изображают в небе цифру 70. В небе столицы в боевом порядке пирамида. У борбеном порядку пирамида, следующие су авиони Як-130. Замыкают парадный строй военно-воздушных сил России шесть авиона юришника Су-25 испуштаю боје и праве русскую заставу изнад Црвеног трга. Парад завершается. Военные музыканты из парада се завершава. Дакле, парада на кое смо видели pesmu vojnih orkestara i njome se završava parada na kojoj smo videli 15.000 vojnika i više od 148 jedinica vojne tehnike. Paradu na kojoj je bilo 27 svetskih lidera, uključujući i generalnog sekretara Ujedinjenih nacija Ban Ki-moona, nekoliko šefova država i vlada, uključujući i predsjednika Srbije Tomislava Nikolića, koji je pred odlazak u Moskvu rekao da je, kada svet slavi 70 godina od pobjede nad zlom, pravo i obaveza vojske Srbije da zauzme časno i zasluženo mesto među pobednicima u Drugom svetskom ratu. I on je izrazio uverenost da će naši gardisti na Crvenom trgu u Moskvi marširati srpskim strojevim korakom u stroju pobednika, što su oni i učinili. 75 naših gardista prošlo je tih 280 metara Crvenim trgom, dostojno nas predstavljajući kao zemlju koja je od prvog do poslednjeg dana vodila ogorčenu borbu protiv nacizma, dala više od 1.700.000 žrtava, imala prva oslobođenu teritoriju i prva zarobljene nemačke vojnike od svih evropskih zemalja, tako da
je s pravom doneta odluka da je danas našoj jedinici mesto na Crvenom trgu. Bilo je tu još jedinica iz drugih zemalja, bivših sovjetskih republika, ali i onih koje to nisu, dakle iz Mongolije, iz Kine, iz Indije. Predsednik Putin sada čestita komandantima jedinica koje su učestvovale na paradi. I time se parada definitivno završava. Mi vam još jednom čestitamo praznik pobede i pozivamo da ostanete uz naš program ili da se pridružite nekom od događaja danas povodom obeležavanja praznika. Hvala vam na pažnji.